Ja i koleginica Anđela, kao što je ona rekla, nastupamo pod skoro, možda, ne znam, par meseci. Inače smo prijatelji unazad 20 godina, zajedno radimo na Fakultetu umetnosti u Nišu, ja sam profesor uporednog klavira, imam dosta studenta iz vašeg grada. Između ostalog i Silvija Nešić, vaša koleginica sa neke televizije je u mojoj klasi, da. Što se tiče ovog programa, stvarno interesantan i publika uvek ovacijama isprati naše koncerte. To su popularne kompozicije raznih žanrova. Imamo još dosta koncerta u najavi. Novi program je u vežbanju. Vežba se još uvek, biće uskoro na repertuaru. Doći ćemo opet kod vas ovde. Interesantno je da u Vranju je bilo prepuna sala, u Aleksincu isto, i stvarno ljudi vole da čuju kvalitetnu klasičnu muziku.